Pozdrav ekipo i dobrodošli ljudi u moj novi video. Kao što vidite sami ljudi, odmah na samom početku videa ljudi double facecam sa Impetom, jel tako? Tako je. Ljudi, danas igramo novu igru. Naime, o čemu se radi? Igra se o Uno, tako da sam rekao Impetu, ajde malo da razvorimo ove druge ljude. Tako da ako želite da bude i 4 man facecam, dobacimo možda šonete Impeta, ja Impeta slušaj mene budale, Marka kad ja sam to da kažem i Šimeta, obavezno za to napišite dole u komentarima. I ode ovaj, alo? Pa mi smo ovdje bre. A ti mene vidiš? Pa ja tebe vidim, vidiš ti to? Kakav prevara. Šta radimo? Gdje ti mene objasni šta mi radimo danas? Mi igramo Uno karte, razumeš? Da li ste spremni? Da, Uno karate. Ko te kara, barate be? E, molim, čekaj, family friendly ovdje. Pi, pi, pi. Danas, znači, ljudima igramo Uno, vidjet ćete u nastavku šta je Uno, možda vjerojatno ne znate. Ko još nije igra Uno? Ali sad će ti da vidite. Ja sam spreman, jesi ti spreman, logično nisi. Starting match, idemo. Alo, nemoj me dirati, jesam spreman. Ti spreman? Da. Možda sad nabijem nogom u glavu. Uvole bi. E, sad ti vidim, sad znam šta mi je... Opa! Vidio sam te prljavi čovjek. Dobili smo karte. Šalim se. Sofi, igramo zajedno, znači. Igramo zajedno, da. Neki majmuna, tak da polako. Plavu kartu. E, šta imaš što plavu? Sad bacimo ili plavu kartu ili devetku. Pošto ja imam zelenu devetku, ja još da bacim devetku, logično da i malo zakomplikujem. Ali si mi ga zakomplikuo sada. Baš ti hvala, eto ga. Dobro, čut, iz prve, šuca, beton, da, cemen. Sedmica ili zelena, daj zelenu. Pošto već imam peticu. E, to pa, baciš šta nema. Moraš taktički igrati ovo igru. E, ajde ga zeznam malo, to. Znači, sad smo ga zeznali, ljudi, sad ne možeš da igra, sad igra moj brat Impe. Možeš ti mene zeznut, majmune, znači četvorka. Kako sam, četvorka ću tu. Šute, znači idemo. Šuca, to, glavo, jao. To, beton, beton. Pa, te si pošao. Imam šesticu, tako da bacit ću. Dobro. Neću bacit ću peticu, pošto može. Imam još jednu crvenu, kontaš. I ja, na plavu, a? Dobro, imam plavu, čuti, dobro je, brate, beton. Od plavu, kamen. Vidi govore, au, dvica, ali me usralo dvicu, češ. Ej, meni isto, brate, za ne. Zelenu ili dvicu, zelena ili dvica. Pa daj dvicu. Eto što imam ja dvicu isto. A da li ovo ima? I nesrećni. Opet ja igram. Ovo čuti, dobro je u stvari. Nemaš, a? Ja nemaš? Nema, uopće da ne bolje da sam bacio zelenu majmu. Ja znam da uvijek imaš u rukavu neku pa rekao, uu, čuti, dobro je, gle, osmice je. Beton, znači plava. E, ali tebe zeznu sad. E, ne vuklite nikada. Uu, dobro je, čuti, uš, sad je. Znači, nula. Imam i ja Uno. Jel imaš? Imam. Evo ga. Počemo pobijeti. Trica. Jel ćemo pobijeti ili mi? Aj, nemoj da mu bacio. Aj ovako. To. Znači, rešio sam ga muka, sad sam ga rešio muka. Dve karte, da li je moguće ruke se zapanjile? Jaaa, bacit ću. Šta je ovo? Dobre, vuče. Pa što ja ne igram? Opet ja igram, to je to. E, sad super lično. E, sad se samo koncentracije i to je to. Koncentracija crvena, nadam se da nema crvena. Ako ima crvenu, pobjedio je. Dobro je. Nema, dobro je, čuti, dobro je. U, to vuci, vuci, ne vukljivite nikada. Šta je, dvije karte? Dvije karte! Nema veze, slušaj se, dobro. Još ne igraš. Znači, ovo, kako se ja ne igram? Jao, preskočio me. Jao, ne preskočio me nikada, da li je moguće. Dobro, ništa, evo ovako ćemo. Čofi, rotira ga, zarotira. Zarotirat ću ga, ipak razmišljao sam se, možda sam teo da mu dam šesticu. Ja, nema, šta? A? Nema. Kako, nemaš? A, to je to, to je to. Odlično, beton. Znači, on nema, gledaj sad ovo, vidio je sad ovo. Gledaj, znači, to je to, sad ti? Imaš Uno? Nemaš Uno. Imaš? Nemam! Kako nemaš? Eto sad vuci! Pa sad vuci, povuci. Vuci ga, povuci. I gle, šta se napravi? Aj, jao, vidi ovo. Aj, jao! Ništa, ljudi moji, kako što imam kod vas, neću obaz da bacite laj. U, pa nema ni on, gle. Dobra je, čuti. Zelena. Zelenu, pa jedinu koju nemam od milion karti. Eto, Čofi, eto, ti iskriv. Ti iskriv, majmune, što smo mi sad zgubili, neka tako ti treba. A nemoj tako, evo. Pa je li moguće ovo? Pa ništa, ajmo mi onda još jedno brzinski, a? Pa hajde. Hajde, koji impe, gre. Šta je bilo? Igramo, a? Aha, igramo, opa. Pa hajde, igramo. I vidi, ovaj počinje.
Jel ga već baci, uj, 4 plus, gle. A kako ja njega obožavam, znaš kako ga nam je obožavao, iz lube i rebra, iz kreva. Zelenu, kako neće zelenu, i sreće nemao ništa, ajde bacan je devetku. Šu, dobro je. Ej, imaš ti plus 2, imaš ti plus 2. Tomo daj. I glupan je, glupi nas je teo, ej. Plus 2, i jao sreću nemao, da li moguće. E, jel hoće plus 2? Jumoni. Pa šta je ovo? Pa sad igra. Neko, zašto? Pa ubi nas čo, ubi boga u nama, ej. Greštore, ko ćeš boje, Češ crveno? Ja hoću, ovdje zelenu. Zelenu, aj zelenu. Evo može. A dobro plus 4. Zelenu. To je, ali ste, ajde si razli. Ajde, ovo se reći, nema roke, ti odu se sapanjale. Ajde, imamo. E, gdje žutu. Žuto? Žutu blok, žuti blok. Dobro, može. O, brat moj, znači, sad igramo, sam nas dvojica. Sad ga lomi. Znači, stavit ću... Šta ćeš da mu staviš ovo? Nulu, mogu nulu, pošto i šesticu, jedinicu imam, ova, brutalno. I peticu ima, i njemu pitu. Nisam trebao nulu da bacim, što mi ne reče, majmune, da nulu ne bacam. Da bacim ovo, ja, osmicu, a? Aj, bacim. Uj, srednjem... Dobro, nema veze, ajde imam da mu, ajde, dobro. Bacit ću... Nemaš zeleno, a? Nemaš. Ti jem Eto, hajmo. Ništa, je dvojka onda, dajte. Ne zelenu! Pa kako? Pa nije do mene. Pa imaš ti da vidi imaš šarenu onu. Pa možeš šarenu da baciš. Udrijače, bre! Čekaj, stani, polako, vidi ga, zezna sam ga, razumeš, polako. Brate, kaveruj, ode sve vreme, hajde. Ja ne mogu da je. S kojim ja debilom igram u... Molim, volu! Ja, stvarno ne mogu, jel možete vi da verujete ljudima? Alo? Šta je alo? Pa bez vređenja, bre. Ma jed gulna. Jaaa! E, tako, to. Alo? Alo? Tu. Toho, koji ćeš boju? Ajde, evo ja ti dan da bereš. Crvenu. Ajde crvenu, ajde. Ajde, ne bude da nisi ispoštovao, ajde. Ajmo, evo sednica. Može? Ajmo. Šta njima? Vidi koje su mi kao... To, puni ga. Joj, srećen, dobro. To, vuci sad, bre. Majmune. Koji ćeš? Eto imaš sad. Daj mi plavu. Evo, plavu, ajde, može. Zelenu ne bacaj ni za živu glavu. Evo, moguće. Vidi, džubre. Jao, sapanjelo mu se pred očima. Vidi što je mene preskočio. Sad će ovaj mene preskočiti, pa logično. Pa i mi igramo, ljudi, mi igramo. Tu smolim, ka šta je ovo, bre? Depi. Pa sad je imao, pa sad bi mu ja rekao, ali neću, ajde, nema vezi. Ostanem za sljedeći put. Malo žuti, malo... Pa to! Dobre, može, koji ćeš? Bravo, crvenu. Ajde. To je ako ovo ima, ako ovo sad ima. Bucaj me! Jao, šta da buče, Impe povuko ga, jao. 1, 2, 3... Pa je moguće ovo, Bacite. Ajmo. Dvojka. Uj, ne vukli te nikada, jel moguće? Gle, vidi ovo, nema, vidi ovo, dobre, čuti, čuš, dobre, beton, čuti, mogao sam izvučen još 16, ej. Šta ćeš? Daj crvenu stvari, da. Odo. Eto plava, ajmo plavkasti. Ej, nema on nikada. Ajde, devetku, ajde, čuti, dobre. O, legenda. E sad ljudi moji, znači ja ću da bacim... Crvenu. Da li bacim žutu? Baci kolor ovu crvenu stavi, veruj mi. Kolor i crvenu. Nemoj četvorku, jao... Ne, trebao se... Nema veze, čuti vuče. Čuti, dobro, čuti beton, ajmo sad čov. Hoćemo, ćemo sedmicu ovu, a? Zelenu. Dobra, čuti, pa imaš dvojku. Čuti, pa imaš ti kolor, pa vidim ja, pa nisim ja lude. Nego moramo... Ne! Baciti dvojku, e tako. Pa šta napravi sad? Čuti, sam htio, ne znam šta radim. Čuti, sad će da zarotiram krug pa ti imaš opet šansu, ajde. To, puni, jaoj. Vuci. Eto opet. Oj, gaćemo, suci, stani, šta sad da bacim trojku, imaš ti, može, ajde, bacit ćemo trojku plavu, ajde. Bravo, razmišljaš, kod je da ne, on vuče, super, dobro. To, samo vukrite, uhu. Oj, povuće, čovjek, cijel. Na 40 dana. Ništa crveno mogli bi, a? Jedna trojka crvenu pa da ja mogu da blokiram, pa to. Šestica može, sapanio sam ga sad pred očima, to je to. Znači sad, dobri smo. Sedmica, odlično, što on ima četvorku, dobro, ništa, evo bacam osmicu, to je to. Znači sad je dobio jednu...
Odlično, ja. Bolje. Pa šta misliš, šta misliš da je ne? Ma misliš da ne? Pa da, ovo ima tri kart. Znači, koja je ovo? Zelenu bi nam. Ovo je devet. Zelena bi nam. Zelena, ne mogu zelenu, moram žutu, brat. Ne, plavu ću, pošto imamo i plavu, ajde, ajde ću, dobre. Ja razmišljam, šta ti je? Vuci! Vuci, vuci, ne vukrite nikada, e, to je to, to je to. To je to, to je to, idemo. Šta me žeza više, kosa ova, moram... A vaške možda je učuti. Jao žutu, stavi! Kako zata ti nema žutu? Ej, džubre, pa kako, pa viš da imam. Pa šta priđi, pa viš da imam. Ej, mu pitu, aj čuti. E, sad. Šestica. Šestica može. Dvije kart, džafi. Oj, sapanilo ti se pred očima. Glej, vidio. Paz sad šta bacit, paz. Pa šta da bacim? E ništa. Pa još bolje. Može, on neće igrati, ali će biti na uno. I plus još dve dobio, odlično. To je to, uno. Uno. Bacam kartu, još plava će ofijoo. Govno jedno, jasko. Ime lažeš. Ljuči ubre jedno, joj, da bog, da krepo. Ajmo sad impe. Ajmo. Ja ga zvrtu nas, to je to. Ako on ima crvenu, to je to. Aj sad. Molim! Dar je moguće. Ljudi moji, dar je ovo moguće. Ova se igrala pola sata. Dar je ovo moguće. I opet smo izgubili. E, izgubim joj njih. Jo bože. Preteški su ovi botovi su preteški. Ali ozbiljno. Kako zna sve uvek šta imamo, da li je moguće, živote moj. Ali dobro ljudi moji, mislim, ja ljudi se iskreno nadam ste uživali ovom videu. Ništa ljudi moji, ako ste uživali, ostavite like, share i subscribe, a mi ćemo svi vidjeti u narednom epizodu. Da, jedan veliki pozdrav sve vas i čas.